uzeli su ovde humanitarnu pomoć bio, pokupili. Ovde su sve. Evo, pobacali. Evo tu, evo. Tu, razbacali stvari. Šta su, tu su bile neke stvari uzeli. To sam ja posle, ta zapakao ovde da bi tamo spavao. Ovo razvalili. I tako, tu ostavili. Ovde, otvarali ovde. Tu je bilo šećera, još nešto i tako tih stvari uzeli. Ajde, okej što su uzeli ovde. Ali što su me polomili? Evo. To je bilo tu i polomili. To je neka osveta iz inati ili neki šta znam, bes, teror, ne znam ja kome ja tu, šta sam tu uradio. Jesi prijavio nekome? Jesam. Podmah sam opštini bio, tu prijavio i odmah sam bio otišao nešto, supu gore, da ne bude posle ja sam pipao nešto dirao. Ok, došao sam, oni su bili po tom pitanju, ok, efikasni su dođu, odmah, duše došli su, poslikali i oni su mi tad rekli doće tehnika ona za uviđaje, čekam ih. Sve dok god mogu noge da me nose. Ja ću da dolazim, bez obzira što oni ovo rade. Ja ću da nađem rešenje gde ću da noćem. Imam rodbinu, imam kuću da sam rođena. Stara je, skoro tu mi je brat strica, ali ću da dolazim sve dok mogu da dolazim. Tu nema sile da će da me spreče oni ovo što rade. Neka rade svoj posao. Ali neka sila vlada u tim ljudima, koja je nacija, neka je, ja kažem, koja je god bila nacija, nema će ni veru, ni večeru. Ni na ovom, ni na onom svetu, to neka znaju. Ako imalo, imaju pameti, svesti i savesti, ne znam šta da kažem drugo. Lom po kuću i čaše i sudovi i sve to ovako napravljeno, nešto slomljeno, nešto deseno. Ti ne znaš u kuću sve što imaš pa da ga brojiš, da li je sve tu ili nije. Podržavam njihovu želju dokle mogu da izdrže. Dokle mogu da izdrže. A neka se bore pa neka izdrže.